Dok deo srpske opozicije čeka na evropske parlamentarce kako bi sa predstavnicima vlasti seli za pregovarački sto, dijalog na drugom koloseku bez stranih posrednika nekako odmiče. Juče u srpskom parlamentu je održan još jedan sastanak radne grupe za međustranački dijalog na kojem su bili i urednici RTS-a i RTV-a. I mislim, stvarno je bilo neobično videti tu sliku. Koliko minuta u stvari na javnom servisu sada traži opozicija? I to je tema o kojoj ćemo mi, između ostalog, ovoga jutra da razgovaramo sa mojim gošćama. Sandra Božić, ona je narodna poslanica i članica glavnog odbora SNS-a. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala što ste u Ranku. I Milica Đurđević Stamenkovski, ona je predsjednica Srpske stranke Zavetnici. Dobro jutro i hvala vam. Dakle, vi ste bili na sastanku juče radne grupe. Dakle, da li, kako tvrdi Boško Obradović, sastanak radne grupe za međustranački dijalog na kojem su bili, kao što smo rekli, urednici RTS-a i RTV-a, je bio do sada najteži po sadržaju, da je bilo žestokog sukoba mišljenja između predstavnika javnih servisa i predstavnika opozicije o zastupljenosti opozicionih stranaka. Kakva je bila ta atmosfera? Stičem utisak da nisam bila na istom sastanku. Pa ne bih ja ocijenila zaista taj sastanak ni kao žučan, ni kao tenzičan. Činjenica da je postojala među nama diskusija, pre svega s obzirom na činjenicu da smo juče prvi put imali goste na tom sastanku, predstavnike javnog servisa, dakle Radio Televizije Srbije i Radio Televizije Vojvodine, urednici informativnog programa su prisustvovali. Na čiju inicijativu? Pa inicijativa je bila zajednička. Dakle, svi mi koji smo članovi radne grupe, u radnoj grupi, osim Srpske stranke Zavetnici koju predstavljam, su predstavnici pokreta Dosta je bilo, pokreta Dveri, Srpske radikalne stranke, POKS-a i DSS-a i Zdrave Srbije. Mislim da nisam nikog propustila, eto, prosto korektno je da pomenem. Zajednička inicijativa je bila da se oni odazovu sastanku. Mi nismo želeli da vršimo pritisak ni na jednu televiziju, a ponajmanje na naš javni servis. Ali smo prosto ukazali na određene propuste i na jednu praksu da na tim televizijama, osim te, da kažemo, funkcionerske kampanje koja postoji i koja, složit ćemo se svi, neizbežna i bila je prisutna i ranije, da ljudi koji obavljaju državne funkcije koriste to i zloupotrebljavaju da promovišu i vladajuću stranku, ali smo insistirali na tome da mora postojati sadržaj koji će biti namenjen opoziciji kako bismo mi mogli da iznesemo i određenu kritiku i drugačije viđenje, pa možda i neki predlog. Sadržaj kog tipa? Pa bilo kog tipa. Evo recimo, mi smo uradili svojevrsnu statistiku. Primetno je da u određenim emisijama određene opozicijone stranke nikada nisu učestvovali. Ja sam recimo navela primer naše pozicije. Mi nikada nismo pozvani na Radio Televiziju Vojvodine. Za sve ove godine učestvovali smo samo u jednoj emisiji koja je bila u sklopu izbornog programa. Dobro, i šta vam je rekao Nenad Stefanović? Pa gospodin Stefanović je rekao da u Srbiji postoji preko 130 stranaka, da oni ne mogu da znaju koje su to opozicijone stranke. Po mom mišljenju, taj izgovor nije utemeljen s obzirom na to da svega možda 15-ak stranaka figurira na političkoj sceni, redovno izlazi na izbore, ima neki izborni rejting. Uostalom i u okviru naše radne grupe su ove stranke koje su pobrojane i koje su po mom mišljenju trenutno sada relevantne, naročito što to pokazuju istraživanja javnog mnjenja. Ali ono što ja mogu da ocenim kao pozitivno jeste da smo mi prvi put seli za isti sto i da smo prvi put izrazili i dobru nameru da se dogovorimo i da se spuste strasti, da ne dozvolimo više ikada one scene da se upada na neku televiziju, da se vrše takve vrste pritisaka, već da sednemo da vidimo šta su oni spremni nama da ponude kao opoziciji i kako oni vide uopšte svoju medijsku strategiju, kako bismo uspostavili jednu političku stabilnost koja nam je preko potrebna, naročito u ovo vreme velikih izazova. Dobro. Evo, vi ispred vladajuće koalicije ste danas ovde, po vašom mišljenju, proceni, kako god, senzibilitetu, kako rade javni servisi danas? Ja bih rekla da javni servisi rade i tekako objektivno i podsjetit ću vas samo na ono vreme i moram se i prosto nadovezati na vaš razgovor sa mojom dragom koleginicom. Kada kažete da smo mi sada pristali na neku vrstu dijaloga i razgovora, jesmo, naravno, to smo učinili i u prethodnoj rundi razgovora ispred izbora koji su se desili u junu mesecu i zaista smo iz tog dijaloga sa opozicijom izmenili znatno veliki broj izbora
izbornih uslova. I moram vam reći da je recimo OEBS, odnosno Kancelarija ODIR-a, ocenila da su izbori u Srbiji zaista protekli regularno, a izveštaj REM-a za period predizborne, odnosno izborne kampanje je zaista bio pozitivan u smislu da su zastupljene sve političke opcije. S druge strane, to je ono što razlikuje Srpsku naprednu stranku od svih koji su do sada bili na vlasti. Dakle, setite se dok je Srpska napredna stranka bila u opoziciji. Da li smo mogli da razgovaramo o tome da mi uđemo u Skupštinu i razgovaramo sa tada Demokratskom strankom o tome da nas apsolutno kao najjača opozicijana partija u tom trenutku nije bilo na medijskim servisima sa nacionalnom frekvencijom. A danas govorimo o sasvim drugoj priči. I ovaj dijalog koji je otvoren u Skupštini uz prisustvo predsednika Aleksandra Vučića, zaista kao predsednika države, ali kao predsednika najveće političke stranke, govori u prilog tome da nama nije nikakav problem zaista da izađemo u susret i napravimo određenu vrstu kompromisa. Dobro, ali zašto radite i pravite kompromis i ko u stvari onda pravi kompromis ako smatrate da su javni servisi objektivni? Zašto želite da i zašto učestvujete u pravljenju onda neobjektivnih javnih servisa izlaženjem u susret opoziciji? Ne mislim samo na javne servise. Mislim apsolutno na sve one uslove koje opozicija traži. Dobro, ali ajmo sad oko medija, s obzirom na jučerašnji sastanak. Oko medija, znači, zaista nama nije nikakav problem. Rekla sam malo čas u vremenu kada smo mi bili najjača opozicijna partija, nas nije bilo na medijskom javnom servisu. Mi danas, zaista, mi ne možemo reći da opozicije nema na javnom servisu. Posebno ne možemo reći da je ta neka ravnopravna zastupljenost i nekako kada bi merili procenat poverenja građana koji su građani na izborima dali određenim političkim strankama, valjda se u odnosu na to i reguliše to koliko ćete biti prisutni u političkim temama. Mi nemamo ništa protiv da sedimo apsolutno sa svima i da u emisijama učestvujemo sa svima. I nije nam važno da li je taj rejting manji ili veći. Problem je u delu opozicije. Problem je što se oni svađaju međusobno. Problem je što nisu sigurni da li su u pravu, odnosno u redu i sami sa sobom. Dakle, vi imate jednu potpuni disbalans među njima. Dakle, prevlast, ko je bitniji, ko je važniji, ko će biti vođa opozicije. A s druge strane, u delu bivše vlasti, koja ne razgovara na ovom nivou, ja moram reći da izuzetno poštujem to što možemo da sednemo, jel tako, i što smo mi upravo iz vladajuće koalicije stvorili uslove da sednemo za isti sto i da možemo da razgovaramo o svakom problemu. Podsjetit ću vas da je predsjednik... Znači, seli biste sa Boškom Obradovićem? Apsolutno, zašto da ne? Dobro, pitam vas. Sve je to u interesu građana. Sve je to u interesu građana. Na nama je da stvorimo uslove, da stvorimo prilike, da saslušamo opoziciju, da saslušamo koji su tu njihovi uslovi, šta oni misle i da prihvatimo ono što bi bilo prihvatljivo i za njih i za nas. Ali sad se ja osjećam kao da ne radim u medijima, zato što, evo, verujte mi, toliko puta smo probali da spojimo opoziciju i vlast. Znate šta je suština problema? Suština problema je što opozicija nema sadržaj da ponudi. Jer oni kada dobiju prostor na javnom medijskom servisu, nema poruke političke koju bi poslali. Čini mi se da ni vlast, ni opozicija neće da učestvuje u debatnim televizijskim emisijama. Nije baš tako. Evo, može da vam potvrdim, Milice, da smo zaista se više puta sretale u upravo takvim emisijama. Ja slažem da možda jeste potrebno više takvih emisija, ali sam daleko od onih koji bi ušli u javni servis i uređivali politiku javnog servisa. Dobro, ali to ono što je zahtev opozicije, debatne emisije, ajmo svi da učestvujemo. Pretpostavljam da su političke emisije tog karaktera gde bi oni mogli da iznesu ukoliko imaju nešto od programa. Da, iznesu. To je suština. Dakle, vi i kada im date prostor, oni sebi spuste rejting. I to je ono što nije dobro. Šta to vas briga? Nas nije briga, zato vam kažem. Nama je odlično. Znači, apsolutno nikakav problem nije da bilo ko od njih dođe, sedne i da mi sa njima razgovaramo i da debatujemo. Apsolutno smo sa tim sasvim u redu. I dati im prostora koliko god je to, da kažem, realno i koliko god je to moguće. Ali svakako da nije Srpska napredna stranka ta koja će odlučivati o tome. Ne odlučujete vi o tome, tako je, nego o tome odlučuju urednici. Neki iz bivše vlasti, kao što je Dragan Đilas, su upravo hteli to, da dobiju nacionalne frekvencije, odnosno čini mi se da je čitava poenta debatovanja sa evroparlamentarcima obezbediti sebi još jednog kablovskog u vlasništvu operatera kojim bi upravljao na način koji upravlja danas. Ni o tome ne odlučujete vi, ili tako? Apsolutno ne. Dobro. Kažete? Pa ja bih nešto povodom ovoga prokomentarisala. Ajde. Dakle, mi nismo ranije učestvovali u međustranačkom dijalogu zato što je on vođen pod pokroviteljstvom Fonda za otvoreno društvo Đorđa Soroša,
na Fakultetu političkih nauka, a potom i u zgradi Narodne skupštine u ulici Kralja Milana. Mi smatramo da je nedopustivo da strani faktor posreduje, da bude nama nekakav mentor, tutor, medijator i smatramo da je vladajuća koalicija popustila pred zahtevima, recimo, stranke gospodina Dragana Đilasa, koga toliko često kritički pominju, a s druge strane kapitulirali su pred zahtevima te vrste opozicije da pozovu strane medijatore kao nekakve pokrovitelje naših pregovora. Nama to apsolutno nije potrebno. Ako nismo u stanju između sebe da se dogovorimo, onda treba da proglasimo da mi nemamo ni institucije, ni zakonodavstvo, ni uopšte politički sistem u Srbiji. Prvi put kada se otvorila prilika da razgovaramo bez posrednika stranog faktora i bez njihove uloge. Mi smo pristali, odazvali se, ali ne želim uopšte da stavljam sebe u isti koš sa opozicijom poput gospodina Dragana Đilasa. Zaista ne ulazim u njegove političke ambicije, ali čovjek nije deo ove radne grupe. On pregovara isključivo pod pokroviteljstvom Evropske unije i čeka tog Godoa iz Brisela koji će doći i koji će njemu nešto ponuditi i pomoći mu da dođe na vlast. Dakle, ljudi koji učestvuju u okviru ove radne grupe, uglavnom, osim pokreta Dveri, koji učestvuju i u pregovorima pod pokroviteljstvom Evropske unije, uglavnom ne žele medijatore iz Brisela. Mi smo državotvorna stranka, stranka koja je ostala dosledna, stranka koja je trenutno, i to moram da pomenem zaista, prema istraživanjima, druga politička opoziciona snaga pojedinačno. Dakle, istraživanja i statistika su neumoljivi. A zašto je to tako? Zato što nismo želeli... Šta sad to znači? Druga opoziciona politička stranka pojedinačno? Pojedinačno po snazi, da. Dobro, dakle, ovako, ko je prvi? Prema posljednjim istraživanjima, opoziciona stranka Dosta je bilo, ima veći procenat od nas, čini mi se za nešto manje od 1%. Mi smo pojedinačno druga stranka i postoji koalicija dve stranke koja je također relevantna, govorimo o DSS-u i POKS-u, ali pojedinačno smo mi jači od njih. Radikali, Adveri. Oni su prema istraživanjima daleko slabiji od nas. Ali ja opet kažem, ja nisam tu da se takmičim sa opozicijom, pa čak ni sa vlašću. Cilj naše stranke je da se obratimo građanima, da dobijemo širu podršku kako bismo mogli naše ideje da sprovodimo. Dobro, razumem, ali mi objasnite, recimo, šta vam kaže Boško Obradović kada ga pitate zašto sediš i na jednom i na drugom sastanku i sa evroparlamentarcima i bez evroparlamentarca? Pa ja to pitanje ne upućujem gospodinu Obradoviću kao što ne upućujem ni predstavnicima Srpske napredne stranke jer to su njihove političke odluke. Sa time se ne slažem, smatram da su te odluke pogubne za naše društvo, za našu političku scenu i da su odraz slabosti našeg političkog sistema, ali to su njihove odluke i građani o tome će rasuditi. Da li oni žele političko samoubistvo ili ne, to je opet stvar njihovog izbora, možda taktike, možda strategije. A gde je Dragan Đilas koga ste pomenuli nekoliko puta u tom istraživanju i njegova stranka? Pa njegova stranka zaista ne znam kako sada stoji na istraživanjima. Ja sam uzela u obzir one stranke koje su relevantne, koje razgovaraju u okvirima naših institucija i koji ne žele strane posrednike. Aha, znači ove što pregovaraju sa stranim posrednicima niste uvrstili u tu vrstu istraživanja? U tu vrstu istraživanja. Prema nekim istraživanjima koje imam, kada bih pravila i tu vrstu paralele, naš rejting je sličan Đilasovoj stranci. Tu smo negde otprilike promili se u pitanju. Ali kako da vam kažem, kako vreme napreduje, mi dobijamo sve veću podršku upravo zbog našeg principijalnog stava. Da, kritični smo prema režimu zbog mnoštva stvari. I nije tačno da je sve u redu. Nije sve u redu. Ali isto tako podržimo stvari koje su korisne za našu državu. Gospođa Božić je prokomentarisala da oni nemaju problem sa tim da na javnom servisu opozicija dobije više prostora. Naravno, i ne treba da imaju, ali mi se juče nismo vama ni obraćali. Mi se obraćamo medijskom servisu koji je nezavisan i od uticaja Srpske napredne stranke i od uticaja bilo koje opozicione stranke. I ne vidim ni razloga da se bilo koji iz SNS-a oseti prozvanim kada se mi obraćamo Radio Televiziji Srbije. Ali jednostavno, očigledno da postoje... Pa dobro, ali vi se obraćate Radio Televiziji Srbije zato što kažete da SNS-a, SPS-a i stranaka koji su na vlasti i svih manjih stranaka koji su s njima u koaliciji ima mnogo više nego opozicionih stranaka. Tako je, ima i to je, opet kažem, istraživanje... Pa onda je razlog što se oni osjećaju prozvanim vrlo jasan. Ali nema razloga. Nema razloga, zato što u suštini oni neće odlučivati o tome da li će Radio Televizija Srbije otvoriti prostor za opoziciju ili neće. Ja se barem nadam da oni neće odlučivati o tome. Dobro, ajde mi recite, šta ste stekli kao utisak? Dakle, pričali ste sa urednikom informativnog programa, pričali ste sa Zoranom Stanojevićem. Ispred RTV-a su bili Nenad Ćačić i Željka Petrović. Koju vrstu komunikacije vi vodite? Jel vi govorite da oni treba da promene svoje uređivačke
politike zato što se vi sa njima ne slažete? Jel vi njih pitate da li vi imate bilo koju vrstu pritisaka? Gde je problem tu na nivou javni servisi i opozicija? Pa ne bi bilo korektno da ja upiram prstom u njih da oni trpe pritiske i da nas zbog toga ne pozovu, a da sa druge strane ja vršim pritisak i tražim da me pozovu. Dakle, stav je sledeći. Definitivno nešto ne funkcioniše. Postoje različite emisije. Evo recimo, naša stranka je pozvana 2 puta u emisiju Reč na reč. Pojedine opozicijne stranke su pozvane 5 puta, a slabije su od nas u tim istraživanjima. Dakle, stranka Nenada Čanka, koji je naveden tamo kao opozicija na vlasti, tako se kotira. Ja ne znam zaista šta znači ta kovanica, opozicija na vlasti. Gde se kotira tako? Pa u toj tabeli koju je RTS plasirao. A, ne, u kojoj... Znači, Nenad Čanak, njegova stranka, verovatno zato što je gospođa Gordana Čomić postala ministar, a kandidovala se na listi gospodina Nenada Čanka, pa verovatno zbog toga ne mogu da razluče da li je opozicija ili vlast. On je gostovao 3 puta. Molim vas, pa tog čoveka ne možete pronaći, pa to nisu više ni patuljaste stranke, pa njega ne možete lupom da pronađete u istraživanju, ima 3 gostovanja. Mi smo imali 2. Vladan Glišić, koji je sa nama u Savezu, narodni poslanik, jedini opozicioni narodni poslanik građana Srbije, koji nije predstavnik nacionalnih manjina u parlamentu, nikada nije pozvan na radio televizije Srbije. Oni kažu... Dobro, i vi to kažete. I šta vam oni kažu? Pa ne kažu uglavnom ništa. Kako ne? Pa o čemu ste onda razgovarali? Mi smo razgovarali, izneli smo određene sugestije, predloge, primedbe i izrazili smo nadu da je 15 dana dovoljno da... Ipak su to ozbiljni ljudi, mislim da je to u redu i da je dovoljno, da nam daju odgovor. Šta kažu? Uglavnom, za sada ništa. Oni su pokušali da... Znači, oni su čutali. Oni su rekli da oni ne mogu da znaju ko je prava opozicija, ko nije prava opozicija, ko će kakve stavove da iznosi, ali u suštini to i nije na njima da oni rasuđuju. Pozovite relevantne stranke koje učestvuju na izborima, pa će one same da iznesu svoj program, a građani su tu da sude. Ne ni Sandra, ni ja, ni urednik bilo koji, nego građani koji će da nas prate i koji će doneti odluku. U svakom slučaju, mi nismo juče dobili nikakvu konkretnu ponudu, odmah to da kažem. Iako je naš načelni dogovor da ne govorimo o detaljima sa sastanka, ja moram da kažem ono što je opšti zaključak. Juče nije bilo nikakve ponude, osim neke vrste date reči, da će uzeti u obzir naše primedbe i da će početi da nazovu. Moje kolege iz radne grupe su smatrale da je potrebno izmisliti nekakve nove emisije. Ja sam rekla da znam da je to jedan dugoročan proces i da to zahteva ipak jednu pripremu od najmanje 6 meseci. Vi koji radite na televiziji znate šta znači napraviti novi projekat. Potrebno je ne da izmišljamo toplu vodu, samo ljudi krenite da nas pozivate u emisije. Korisno je za državu, korisno je čak i za vlast. Jer pogledajte situaciju, niko nije veću štetu naneo opozicionom tonu od bojkot opozicije. Jer su toga dana, kada je građani trebalo da izađu na izbore, te ljude uverili da treba da ostanu u svojim kućama. I doveli su do toga da mi nemamo u parlamentu jedan glas savesti izuze gospodina Glišića, koji će da progovori i koji će da iznese malo neki disonantan ton. Ali išli ste na izbore, mogli ste da... Išli smo, ali je opoziciono telo anemično ostalo zbog toga što je bojkot opozicije ih uveravala kako će oni da budu malte ne saradnici Vučićevi ako izađu na izbore. A sada ta ista, bojkot opozicije, iako izborni uslovi nisu promenjeni, pristaje da izađe na izbore. Pa čekajte ljudi, šta se promenilo? Zašto ste kapitulirali pred prvobitnim odlukama? To je nešto što verujem da je tema sad ne za dijalog ove vrste, nego za dijalog unutar opozicije. Slažem se, nego sam želala, oprostite samo što ovo, želala sam da napravim razliku između nas i njih. Ne želim da budem svrstavan u isti koš. Mi imamo brojne razlike, ali ono od čega se slažemo... Ali ako ste po istraživanjima slični, tu u promil, kako ste rekli, zašto mislite da se njihova poruka jače čuje nego vaša? Upravo, odlično pitanje, hvala vam na tome. Zaboravila bih to da kažem. Nema problema. Prostite, molim vas, gospođo Božić. Evo zašto se čuje. Zato što Srpskoj naprednoj stranci mnogo odgovara da im Dragan Đilas bude opozicija. Ja sam u jednoj emisiji Reč na reč učestvovala u debati. Vi ga pominjete 4. put. Evo ovako, zato što moram prosto da kažem. Odgovara im da im oni budu opozicija. I Jeremić i Đilas, ušte nije važno, kako god ih krstili. Zašto? Ti ljudi su bili na vlasti. Ti ljudi su sebe pokazali. Narod ih je kaznio na izborima 2012. godine i oni se nikada neće vratiti na političku scenu. S druge strane, alternativa u ljudima koji nikada nisu bili na vlasti, koji nisu kompromitovani, ne dopušta se da se mi predstavimo kao opozicija i u toj debati konkretno ilustrovaću... Znači, SNS vam ne dopušta? Pa, znate, ne odgovara im. Zato što smo mi stranka koja može sutra postati opasnosti za njihovo biračko telo. Kako SNS utiče na medije, onda mi recite? Evo, nije tu stvar u medijima, to je stvar u pristupu. Ne, to je stvar u medijima. Nemojte sad da...
moram da ilustrujem. Znači, recite mi kako SNS utiče na to da vas nema u medijima, da Đilasa ima. Nas ima u medijima, ali Srpska napredna stranka stvara utisak da je Đilas opozicija, a čovek nema nikakvu političku snagu. U emisiji u kojoj je gostovala gospođa Marinika Tepić i predstavnica Srpske napredne stranke, ona je isključivo polemisala sa gospođom Marinikom Tepić. Na svako pitanje konkretno koje sam joj postavila, ona je odgovorila: vi ste tajkuni, vi ste lopovi, obraćajući se Mariniki Tepić. Jer ne dozvoljava da uđe sa nekim drugim u diskusiju, jer bi ta diskusija stvorila utisak da sam ja opozicija, a njima to... Razumem šta hoćete da kažete. I šta vi sad kažete na ovo? Pa ja vam ono što sam i rekla s početka mog gostovanja danas kod vas, dakle, nije problem u tome dati prostor. Prostora ima. I malo čas vam je Milica i rekla da prosto i ona zadovoljna, čini mi se, svojim učešćem svoje stranke u opšte medijima u Srbiji. Problem je što ne postoji ideja, ne postoji program. Umesto što govorimo o tome ko je bitni u opoziciji... Ne, nije ona zadovoljna. Ja sad razmišljam šta sam... Radio Televizija Srbije nas ne poziva. Govorimo o javnom servisu. Da, nije ona zadovoljna. Dobro. Dobro, ja pretpostavljam da opozicija svojim prisustvom u medijima ne može nikada biti zadovoljna u tom smislu. Tako da to ostavimo u ovom trenutku sa strane, ali samo hoću da vam kažem jednu mnogo bitniju stvar. Dakle, ovoliko energije koliko je otišlo u to da se izlaktaju međusobno ko će biti bitniji, ko je važniji, da li je promil ovde, promil tamo, mi nijednog trenutka nismo čuli šta je to što oni građanima Republike Srbije nude. Šta je to što će njima poboljšati životni standard? Šta je ono što je njihova zamisao za sutrašnjicu, za generacije koje dolaze? U izborne uslove, u izmene izbornih uslovima, Srpska napredna stranka ne ide zbog sebe. Setite se da smo za prošle izbore čak ispustili cenzus na 3%, što je direktno išlo na štetu nama, u smislu podele i raspodele mandata. Dakle, mi smo bili ti koji su oštećeni u nekom smislu, ako bismo govorili o preraspodeli mandata. Ali suštinski zaista nemamo ništa protiv i apsolutno, znači, se slažem da i nemamo protiv, nemam protiv ni da se, ništa protiv da sedim ni sa Boškom Obradovićem. Šta može da se poboljša kada je reč o izbornim uslovima? Šta je to što vi vidite kao problem? Da vam kažem iskreno, izborni uslovi ovakvi kakvi jesu danas su dalekoj meri bolji od onih po kojima smo mi 2012. dobili vlast. Šta je to što je danas može 20 godina unazad imali izbore i dobijali vlast? Mi možemo uvek da se složimo oko toga da određene uslove napravimo takvima da građani zaista imaju bolju sliku, bolji uvid, da imaju više informacije o tome šta je ponuda u političkom spektru kako bi imali priliku da glasaju i da svoju volju usmere. Kako se to radi? Da vam kažem iskreno, znači, ako pričamo o medijima, opet vam i još jednom napominjem, ako je potrebno više političkog sadržaja na javnim servisima, sasvim u redu, neka ih bude. Ali s druge strane, pogledajte ovo što je malo čas i Milica rekla, dakle, ne možemo da pričamo o problemu u medijima kada jedan deo opozicije u bivšoj vlasti, oličen u bivšoj vlasti, upravlja praktično medijima. Srpska napredna stranka u periodu kada je bila opozicija i najjača opozicijna stranka koja je naravno bila i tekako u nekim, da kažem, kampanjskim uslovima iznad procenta onih koji su izgubili izbore, nije imala u vlasništvu ni televiziju, ni novine, ni silne portale, a vi danas vidite da ni raspodelu na daljinskom upravljaču, ako ćemo tako, vi danas vidite da prosto, znači, Dragan Đilas sa svojih novina, tabloida, mislim, ono sve što mi možemo i da vidimo jeste negde u rangu tabloida, koristi apsolutno samo da bi satanizovao Aleksandra Vučića i vršio napade na njegovu porodicu. I to je sve što oni rade i čime se bave. I onda mi recite na koji način Dragan Đilas, Marinika Tepić mogu da se požale na neravnopravno učešće u medijima. Kako vi onda odgovarate na ovu priču iz danasa? Šta pokazuje atmosfera zastrašivanja i pojavljivanje brata predsjednika države uz gradonačelnike visokog funkcionera SNS-a Miloša Vučevića na izborima za savete mesnih zajednica u Novom Sadu? To je naslovna strana danas. Andrej Vučić imao zadatak da opominje i disciplinuje. Oni koji poznaju Andreja Vučića mogu vam reći da je to daleko od onoga što je zapravo i njegova ljudska suština. Dakle, nikoga niti disciplinuje, niti je bio tamo iz nekog drugog razloga, osim da svojim kolegama, saborcima i stranke pruži podršku, i to je apsolutno sve. I recite mi gde postoji jedan jedini akt koji zabranjuje Andreju Vučiću, ali bukvalno i samo Andreju Vučiću da bude prisutan na bilo kojim izborima. On nije državni funkcioner, on je član stranke kao što je i svaki drugi član. Dakle, ja
ne vidim zaista apsolutno problem u tome što je došao da podrži svoje saborce. Čak mislim da je to jedan čin koji je dostojan čoveka kakav je on. On dolazi kao podrška. Apsolutno. Ja ne vidim šta je problem u tome doći i pitati kako napredujete, je li sve u redu. Apsolutno. Dobro, to vas pitam. Mislim da je važno da objasnite. Da je to čin jednog velikog čoveka koji je apsolutno stranački, može, iskreno vam kažem to, da posluži kao primjer kako se voli svoja stranka, na koji način se odnosi prema svojoj državi, koliko se svoja država voli. Dakle, ja apsolutno u tom činu ne vidim ništa drugo, ništa loše. A što se tiče tih džipova i što se svega toga tiče što je pominjeno, ja pretpostavljam da opet kada se spominju džipovi možemo samo da pomislimo na Dragana Đilasa jer znamo da je on taj koji je slupao jedan svoj. Pretpostavljam da u vlasništvu ima mnogo drugih. Tako da i kada govorimo i o televiziji, o džipovima, dakle novac znači, Dragana Đilasa... Znači samo percipirate Dragana Đilasa kao problem. Nikog drugog. Ne, apsolutno. Mi ne vidimo da je apsolutno... Ne bavimo se na taj način tom temom. Ja ne mislim da je Dragan Đilas problem, osim što... Pa ne, ali niste pomenuli Dragana Đilasa stvarno mnogo puta danas. I naveli mene da pomenem i ja. Da, pa dobro, jeste. Pa jeste. Apsolutno ste ga i vi pomenuli mnogo puta. Zato vas pitam, čini mi se da nemate apsolutno nikakvu percepciju opozicije bilo koga osim... Osim Dragana Đilasa. Ne, širok je spektar. Pa mislim, evo vidite sad na ovom sastanku koji je u Skupštini upriličen da je tu 5 ili 6, Milice, ispravite me, stranaka koje i tekako imaju daleko veći rejting od Dragana Đilasa. I iz tog razloga čini mi se da veći legitimitet u razgovorima oko dijaloga o izbornim uslovima upravo ima ova grupacija i radna grupa koja svoje sastanke održava pod pokroviteljstvom svoje države, svojih institucija i to je za poštovanje. I to su ljudi koji uživaju određeni integritet i podršku građana. A ovi drugi koji očekuju samo da ih neko za ruku povede u Skupštinu od stranaca, mislim da je to pre svega znači problem neke druge vrste, a to je da li je ta stranka državotvorna, bilo šta što Dragan Đilas okupi oko sebi, ili je to samo još jedna njegova firma. Pa ne, ali pitali ste me prosto da vam uporedim. Pa ne, znam, ali stvarno nekako... Odnos jednih i drugih. Dakle, ja mislim da ovde postoji jedna podrška građana koja, kako bih vam rekla, morate imati respekt prema tome, a s druge strane imate jedno preduzeće koje plaća svoje uposlenike da govore protiv Srbije. Pa znam, ako su nebitni, šta vas briga? Ne razumem uopšte. Ako su nebitni, što ga toliko pominjete? Dragan Đilas sam po sebi mislite je nebitan. Pa dobro, ali hoću da vam kažem, kad neko insistira na nečemu, onda, kako da vam kažem, neko se zapita i kaže, aha, pa šta je tema ovde? Mislim da je mnogo važnije danas da pričamo o tome kako mislite da će izgledati dijalog koji počinje za 3 minuta između predsednika Srbije i Kurtija. I mislim da je važno to kako vi vidite državotvornu politiku. Tu dolazimo do stabilnosti koja nam je u ovom trenutku zaista neophodna. Dakle, vi ste imali poziv predsednika Aleksandra Vučića upravo delu opozicije, odnosno opozicije svima, da prisustvuje, odnosno da napravimo jedan zajednički sastanak i razgovor upravo o izveštaju koji će biti predmet i skupštinskog plenuma. Dakle, mi ćemo razgovarati o tome šta su konačni zaključci zapravo dijaloga iz Brisela. Dakle, to je ono što je suštinski važno. Ja pretpostavljam da postoje pametni ljudi i svakako oni koji razmišljaju i opoziciji, barem delu opozicije, da je to i tekako dobro za sve nas u ovom trenutku, da sve svoje političke razlike stavimo ipak sa strane. A šta očekujete od današnjeg sastanka? Pa, ne znam šta bih vam rekla. Ne očekujem apsolutno ništa novo, osim još jednu, pretpostavljam, igraonicu prištinske strane, odnosno... U kom smislu igraonicu? Pa vidite da se sad tu pokušava napraviti neki igrokaz koji bi doveo do toga da se obesmisli opet dijalog i čuli ste i predsednika koji kaže prosto da i sam vidi kako će to izgledati na kraju i da oni zapravo sve rade u svrhu svoje kampanje za izbore koji će se održati u nekom narednom periodu i da je suština obesmisliti u potpunosti dijalog i čuli ste i da je prosto izjava prištinske strane da je to dijalog o dijalogu, da mi sad ne govorimo o suštinskim stvarima, nego čini mi se da se tu neko vreme kupuje kako bi se ti razgovori i dalje minirali. A nama je izuzetno važno. Pa nije svaki put kada se sastanu i svaki put kada se govori i kada se sedne za sto, mora se doneti određeni zaključak i to je jako važno sesti, razgovarati i doneti kako dotaći bilo koju bolnu tačku i bolnu temu i sve to bolje od onoga nego ne raditi ništa.
i ne učestvovati na tim razgovorima. Ali čuli ste i samog predsednika da, naravno, i vidite to i vidi i građani Republike Srbije da su pritisci i tekako žestoki. I ipak predsednika koji je rekao možete mi zavrnuti i vrat i ruku, ali ja priznati nezavisno Kosovo neću. Dobro, što vi kažete? To je krajnji stav. Dakle, pretpostavljam da apsolutno podržavate politiku vaše stranke. A koji je vaš stav kad je reč o Kosovu? Moj lični stav se ne razlikuje od onog koji je stranački stav, zato što je upravo to jedan od najbitnijih razloga što sam pre svega u stranci od samog osnivanja. Dobro, a to je koji? A to je da moramo naći kompromisno rješenje, da ne smemo držati zamrznut konflikt. To je ono što ne smemo ostaviti kao problem generacijama koje dolaze. Videli ste i šta se dešava i u svetu kada imate zamrznute konflikte i kada prosto ne pokušavate da ih rešite, ni na jedan mogući način. Dakle, rešiti na onaj način koji neće ugroziti srpske interese i koji neće ostaviti ni jednu stranu zadovoljnom suštinski, jer nezadovoljstvo će biti i sa jedne i sa druge strane, ali pronaći kompromis. Pa vidite da znam koji je način i da mogu sada da vam kažem. Ja pretpostavljam da bih dobila neku Nobelovu nagradu u ovom trenutku. Mislim da su prosto mali koraci koji će doneti jedan zaključak krajnji. Dakle, pre svega mi ćemo reći ne na nezavisnost. I to je krajnji. Ali vi sve vreme nešto šapućete. Ne šapućem, pokušavam da odgovorim samo i sebi. Znam da znate i tekako da upadnete u reč, ali... Evo, trudimo se da budemo parlamentarni. Da, prestanemo ipak ako ništa drugo, barem žene na političkoj sceni. Eto, kratak osvrt pre svega na onu temu, pa ću preći na Kosovo i Metohiju. Ne, ne, pređite odmah pošto završavamo, da. Mi imamo program po svim pitanjima. Od obnove domaće privrede, podizanja sela, rešavanja problema bele kuge, odliva stanovništva. Nismo u kampanji. Znate da možete da gostujete... Mi smo uvek u kampanji, draga Jovana. Ovde kampanja beskreno traje. Ovde kod mene možete da gostujete kad hoćete. Znači, samo mi odgovorite na temu sastanka. Počeo je. Upravo zbog toga. Dakle, kao što imamo strategiju za rešavanje kosovsko-metohijskog konflikta. Postoje brojna žarišta u svetu, razni teritorijalni sporovi. Niko nije sprečio Kipar da postane članica Evropske unije zbog konflikta na Severnom Kipru, niti je Nikozija odustala od odbrane svog suvereniteta. Ne vidim zašto se toliko srlja u dogovor sa onima koji žele Veliku Albaniju. Trenutno sa njima kompromisa nema. Kompromis je postignut rezolucijom 1244. Ko srlja u dogovor sa njima? Pa vlast insistira da se nešto dogovorimo. Mi ćemo se odazvati ovom pozivu na dijalog, ali postavljamo pitanje zašto nas niko nije zvao uoči potpisivanja Briselskog sporazuma, uoči potpisivanja Vašingtonskog sporazuma, da iznesemo neki sud i da sprečimo ovaj scenariju ili barem da poboljšamo poziciju Srbije. Jer pogledajte, mi godinu dana ne povlačimo priznanja, savili smo kičmu, a oni su sve radikalniji u svojim apetitima i svojim zahtevima. Dakle, očigledno je logika jednostavna. Nemojte da popuštamo, jer će oni sve biti ultimativniji. Dajte da se vratimo na kolosek koji je legalan i koji je legitiman i koji je u skladu sa međunarodnim pravom i da vršimo jednu vrstu diplomatske ofanzive, jer kada smo to radili, oni su se poprilično pritajili. Dakle, ovako, strategiju za obnovu suvereniteta na Kosovu i Metohiji ću izneti na razgovoru sa predsednikom Republike. Konačno, posle toliko vremena, pisali smo je zaista pažljivo i detaljno. Trudili smo se da uzmemo u aspekt sva pitanja. Moja logika izrazit ću je kroz jednu rečenicu koja mislim da je sasvim dovoljna za kraj. Gospođa Božić je rekla, nemojte da ostanemo budućim generacijama. A šta treba da im ostavimo? Veliku Albaniju i nezavisno Kosovo? Nemojte tako, apsolutno. Znači, sad moram da se umešam i da ne budemo toliko parlamentarna, zato što je to vaš krajnji sud koji je zaista licemeran. Ne, zato što nema kompromisa. Evo Briselski sporazum, je li bio kompromis? Jesu ispunili zajednicu srpskih opština? Nisu. Evo Vašingtonski sporazum, je li oni se drže sporazuma? Ne drže se. Pa čekajte, ljudi, dajte više da se ne lažemo. Nema kompromisa sa promoterima Velike Albanije. Apsolutno, kada želite da očuvate teritorijalnu celovitost, kada ne želite da dođete u situaciju da vam se mladi ljudi vraćaju u kovčezima, kada ne želite da kao pre 22 godine imate bitku na Košarama, dakle, ono što mora da se desi upravo, jeste jedna vrsta kompromisa koja neće ugroziti vitalne interese srpske države i njenih građana. Ali vi ne znate šta je taj kompromis. Na pitanje šta je kompromis, vi nemate rešenje. I zato ja kažem da očigledno smatrate da je kompromis ćeš neki ustupak. Nema više ustupaka. Ne moramo nas dve. Dobro, i šta radimo? Evo, šta radimo? Radimo jednu dugoročnu strategiju. Ne, šta radimo? Ako se nama Kosovo i Metohija uzima 100 godina. Dakle, idemo u odbranu Kosova. Idemo u diplomatsku odbranu u skladu sa međunarodnim pravom. A šta se danas radi u Briselu, kažite mi? To nije diplomatska odbrana. Ne, u Briselu je predaja. Predsednik Srbije je jedini koji je diplomatski na svaki drugi način odbranio Kosovo. Ali smo stali. Čime? Vašingtonskim sporazumom, Briselskim sporazumom.
predali smo institucije Briselskim sporazumom. Ja ne kritikujem ovu vlast da je sve što uradila na Kosovo i Metohiji loše. Ali godinu dana smo ozbiljno defanzivi. Ovo je jedina vlast koja brine o ljudima na Kosovo i Metohiji, koja brine i čuva nacionalni interes na Kosovo i Metohiji. Ljudi naši ne mogu da opstanu bez srpskih institucija. Neće Albin Kurti čuvati nijednog Srbina, niti Dečane, niti Gračanicu. Pogledajte kako su upali u hram Hrista Spasitelja u Prištini. Oni to nama ne mogu da garantuju. Mi moramo da insistiramo na rezoluciji 1244 i da kažemo, ljudi, u Briselu smo sve dali, nisu nam izašli ni za što u susret. Sve što su potpisali, nijednog se dogovora nisu držali. Dajte da vratimo format pred Ujedinjene nacije. Ma niko je ne pominje. Ako insistiramo na rezoluciji 1244, onda nema pregovora pod okriljem Evropske unije. Onda nema Briselskog i Vašingtonskog sporazuma. 10 država bi povuklo priznanje Kosova i Metohije, nezavisno Kosova, takozvanog, da nismo potpisali Vašingtonski sporazum. A šta smo dobili kao posledicu Vašingtonskog sporazuma? Znate šta smo dobili? Izraelsko priznanje takozvanog Kosova, na koje se oni sada pozivaju širom sveta. Vašingtonskim sporazumom smo dobili ekonomske, da kažem, vrlo dobre benefite za Republiku Srbiju i da može opet i ponovo da se vrati vreme da se potpiše. Ja bih opet bila naravno za potpisivanje tog sporazuma jer nema apsolutno ni jedne alternative ekonomskom napretku. A šta je? I upravo ekonomski jaka Srbija može da oduli pritiscima i to je ono što će se dešavati i nadalje. Ja verujem u zaista mudrost predsednika Srbije koji sasvim sigurno svim svojim snagama brani interese građana Republike Srbije na svakom mestu kada govorimo o Kosovu i Metohiji. Ishod današnjeg sastanka, pretpostavljam da neće biti ništa što će biti, ne znam, neka prekretnica, s obzirom da sa druge strane ne postoji nikakva, čini mi se, motivacija za bilo kakvom vrstom razgovora, a s druge strane, mi nećemo biti ti koji će tim pritiscima popustiti apsolutno ni po koju cenu i to budite sigurni. Građani Republike Srbije, mislim da su nakon izjava jučerašnjih predsednika Aleksandra Vučića apsolutno sigurni u to. Što se tiče Vašingtonskog sporazuma, nikakav ekonomski benefit ne postoji. To je bio jedan manevar gospodina Donalda Trumpa, koji, nažalost, više nije predsednik. Vremena su se promenila. Sporazum će se tumačiti najnepovoljnije za Srbiju. Mi toga moramo da budemo svesni. Nikoga ne treba da shvati lično. Ja svoju zemlju iznad svega volim. Ja ću da podržim svoju državu kad god je to neophodno, ali ne mogu da zabijam glavu u pesak i da tvrdim da sve što su radili je dobro. Vašingtonski sporazum je loš za Srbiju. Posledice su katastrofalne i što pre priznamo, manje ćemo da ispaštamo. Mi smo generacija mladih ljudi. Mladih ljudi koji znaju i šta nam je identitet i gde su nam koreni i šta nam je kolevka, koji znaju da jedna država ozbiljna koliko čuva svoj suverenitet. Možda ja neću doživeti da se Kosovo i Metohija obnove u punom kapacitetu, ali ne želim da dočekam njegovu predaju. Ne želim da budem prisutna i da budem savremenik nekoj situaciji da Kosovo postane članica Ujedinjenih nacija. A ko priča o tome? Ne želim da dočekam. Ko priča o predaju? Priča, recimo, gospodin Marko Čadež, koji je bio u Vašingtonu prilikom potpisivanja tog sporazuma. Taj gospodin priča, koji se nalazi na čelu Privredne komore i koji guši srpskog seljaka gde god stigne. To nisu ljudi koji rade za ovu državu. I ti ljudi su okružili predsednika Republike, nažalost. I što pre on to bude shvatio, ko sedi u državi, ko radi protiv ove zemlje, ko radi za strane ambasade, to će ovaj narod i ova država pre progledati i uspraviti se. Nije imao Marko Čadež šta da radi u Vašingtonu. Jer on je pisao futuristički institut. Niko Sandra nije bezgrešan. Niko nije bezgrešan, pa ni predsednik Republike. I niko nije svemoguć. Vi ste jak lider onoliko koliko su jaki ljudi koji vas okružuju. Ako Marko Čadež u okviru futurističkog instituta kaže sledeće, ako ne predamo Kosovo, izgubit ćemo 11 milijardi. To je on rekao i njegov futuristički institut. Taj čovek ne može da predstavlja Srbiju u Vašingtonu na potpisivanju bilo kakvog sporazuma, nego da odu ljudi koji su stručni u diplomatiji, u pravu, koji će znati da kada vide podvalu, kako su podvalili za Izrael, da pomognu predsedniku Republike. Zna se kako se to radi. Pozovu ga da napusti sastanak na kratke konsultacije. Postoje niz različitih diplomatskih formi. Dajte ljudi da napravimo tim za odbranu Kosova i Metohije koji će biti sastavljen i od opozicije, i od vlasti, i od stručnjaka, i od medija, i od prijatelja Srbije širom sveta. Ako jedna Priština, koja je secesionistička tvorevina, koja nema državu, koja nema nikakve demokratske kapacitete, može da pozove i opoziciju u taj tim, ne vidim razloga zašto Srbija to ne bi učinila. I onda ćemo imati svi mnogo jasnije ostaje. Ja vam rekao malo čas i videli ste poziv koji će sasvim sigurno u nekom formatu uslediti na razgovor i dijalog oko toga. Za koji datum je beše zakazano to? Mislim da još uvek nije zakazano. A se je spekulisao neki datum u medijima? Oko 23. četvrtog će biti u plenumu
u Skupštini Republike Srbije. Izveštaj vidjet ćemo u kojoj formi, ali suštinski je važno da postoji svest o tome da se zaista sve društvene grupe, i sad ovde već i ne govorimo samo o poziciji i opoziciji, dakle da se širok spektar prosto uvrsti u krug odlučivanja o tome šta će se na kraju krajeva o Kosovu će odlučivati sasvim sigurno oni koji su relevantni za to, oni koji imaju sve informacije, a to jeste tim predsednika Srbije i predsednik Aleksandar Vučić, koji, podsjetiću vas, građani to vrlo dobro znaju, bez obzira što opozicija decenijama iza njegovih leđa kibicuje i dobacuje kako će predati Kosovo, a Kosovo suštinski, Kosovo i Metohija suštinski u ovom trenutku zaista čini mi se da ima najveću brigu Republike Srbije i Beograda i da se nikada više nije ulagalo na Kosovo i Metohiju i nikada jače, nedvosmislenije branio suverenitet i teritorijalni integritet. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala i vama na gostovanju. Inače, u zgradi Evropske službe za spoljne poslove u Briselu, ovo je najnovija vest, u 10:20, kažu naši izvori oko 10:20, počeo je trilateralni sastanak predstavnika Beograda i Prištine sa evropskim posrednicima. Delegaciju Beograda predvodi predsednik Srbije Aleksandar Vučić, a prištinsku stranu premijer privremenih institucija Albin Kurti, dok Evropsku uniju predstavljaju šef diplomatije Josep Borelj i specijalni predstavnik za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak. Predviđeno je da se predsednik Vučić obrati medijima na kraju sastanka. To bi trebalo da bude negde oko podneva po rasporedu. O rezultatima dijaloga govorit će i specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak. Prethodno, dakle, pre ovog sastanka, predsednik Srbije imao je razgovor sa Boreljom i Lajčakom.